O jebote. Stani, Hilmija! Ja budala, izbili u banku. Ama stani, druže, Hilmija, minirano je! Šta mu bi? Što je ušao u tunel? Šta misliš, što drug Hilmija uticao onako u tunel? Joj, mila moja majko, izbili u sef banke, ništa nisu uzeli. Ako se misli vratiti u komadu, mora se vratiti odmah. Samo što nije. Bojim se da je zakasnio. Šta misliš, je li drug Hilmija zakasnio da izađe iz tunela? A šta misliš, je li preživio, a? Šta misliš, je li drug Hilmija preživio, a? Teško bi se mogao vratiti u komadu. Druže Hilmija? Pa druže Hilmija, pa šta vam bi? Pa što uđoste u tunel, rekli smo vam da je minirano. Zavi ga, Željo u gostima.